Nedavno, tokom objave jednog od videa, jedan komentar je glasio koje telefone koristi Benchmark redakcija. Zatražili ste snimu video, evo, pružila nam se prilika da smo svi nekako na okupu, što se baš i ne događa često, i da damo neke od odgovora na vaše pitanje. Ono što želim da naglasim jeste da svi telefone drugačije koristimo, kao i vi u ostalom. Nekoga koristi češće, neko manje, nekome je bitniji parametar u svakodnevnom radu, nekome je vrlo malo. Nekoga koristi po ceo dan, za mailove, za društvene mreže, za slušanje muzike, gledanje videa, neko jednostavno koristi samo delić tih mogućnosti. U tom smislu morate i da razumete da smo svi drugačiji i da odabir mobilnog telefona je nešto što je individualna stvar, ne postoji savršen telefon. Ishodno tome, svi biramo ono što nam u nekom datom momentu odgovara. Ideja je da mi se ovde za ovim stolom pridruže svi od članova Benchmark redakcije i da kažu koje to oni telefone koriste i zbog čega. Evo prvi Manča. Manča je sa nama od februara mjeseca ove godine. Kada si došao, imao si neki Asus telefon, tako? Da, on je bio Zenfone 3. I kako si bio zadovoljan tim? Znaš kako, meni je telefon dugo bio sprava za sve, ono, bukvalno morao je da ima parametar zbog letenja, da bi ga koristio kao instrument i morao je da ima dobru kameru. Obzirom da sam ove godine uzeo fotoaparat posebno i instrument za letenje, onda mi u suštini nije toliko bitno da nisu mi više bitne te stvari nego više baš telefon kao telefon. A se promijenile navike tvoje dolaskom u Benchmark? Da li si misliš da intenzivnije koristiš mobilni telefon danas ili ne? Po principu da, to sam vidio po potrošnji data plana, da. Dobro. I sada, ajde to reci, ono što ljudi zanima, koji ti telefon koristiš danas? Pa tamo negdje nakon onog, kada je izašao i kad smo odradili test, uzeo sam Honor Play. Što baš Honor Play? Pa, kao što sam rekao, obzirom da sam uzeo kameru posebno, nije mi bitna kamera na telefonu toliko, a to je njemu možda bila i kao glavna zamjerka, da kažem, u toj kategoriji, a sve ostalo je maltene flagship, tako da dobro, u tom smislu sam praktično dobio. Kirin 970, da, dobar dizajn. Da, mislim, performanse su fantastične, ukoliko još postoji kamera dodatna, apsolutno je ono, odličan telefon. Kakav je plan za neki naredni telefon? Dokle misliš da ćeš ostati na Honoru? Pa mislim da ću ostati dok bar ne izađe nešto što je još, da kažem, neka druga priča, makar u smislu recimo ekrana, zato što vidimo ove nove neke rešenja, neka nova sa kamerom u ekranu, eventualno ako bude neki full view ili tako nešto, što nam to će biti možda razlog za upgrade. Sa Božom imamo jednu posebnu situaciju. On je, da kažemo, naš hardverski urednik i čovjek čije interesovanje je prevashodno hardver. I kada je došao u firmu, mislim da ga mobilni telefoni apsolutno nisu zanimali i imao se neki bezvezni model. Šta je bilo u pitanju? Pa, ajde, kažemo, nije baš da me ne interesuje, ali ono, u nekom drugom su planu. Bio je to Sony Aqua M4, već ono, ne izdisaju zbog previše update, on je još imao rama. Posle toga neki LG? Onda LG sledi Q6, rekao, to je sve što će mi ikada trebati. Međutim, onda i Filip i Krivac prodefilovalo je tu, gomila nekih lepih telefona. Sjećam se, prvi put mi je pažnju skrenuo Honor 7X. Onako, do tad nisam ni razmišljao o Honor kao markeru, jer jednostavno, znaš kako to prebilo, to je kao neki klon, otprilike kao da... Poveda. Tako je, i onda je došao Honor 10 i bukvalno bile to ljubav na prvi pogled. Sjajno. Kaži mi, koliko su ti se izmenile navike? Baš ti si mi specifičan slučaj. Ja sam ti reper za da, te stvari. Jer znam koliko si malo koristio telefon kada si došao. Da li su ti ovi mogućnosti modernih telefona, da kažem, uticali na tebe da ta količina bavljenja telefona na dnevnom nivou poraste? Naravno, ono, olakšali su mi i bavljanje poslom i ubrzali su mi dan i komunikaciju između nas, znaš koliko informacija između nas kruži, jednostavno dinamika posla je takva da mi moramo da smo non stop u kontaktu,
Tako da Viber nam je praktično osnovno sredstvo komunikacije. Pored toga, znači, to sporadično fotografisanje zbog velike, ogromne cirkulacije, komponenti i uređaje nameće potrebu da u jednom trenutku ne mogu da čekam kamermana, moram sam da odradim na brzinu neku fotografiju, znači govorim primarno o fotografiji, kvalitetu fotografije. A u poslednje vreme sve više se ističe i ta potreba da instaliram određene uređaje preko mobilnih aplikacija. Aha. Potpuno, znači, eliminišem potrebu da uključim laptop, da ga čekam, da formatiram, instaliram operativni sistem. Kad nemam, jednostavno se prebacim na telefon, odradim tu instalaciju za čas posla i to je nešto. Pa evo, baš smo i komentarisali, novi AMD-ovi driveri podržavaju podešavanja preko mobilnog telefona. Tako je, tako je. Relief pogotovo postaje eksterna konzola za komandovanje PC-u, kad treba snimiti, kad treba prekinuti. Grebovanje ekrana, zaista nešto što do pre godinu dana nisam mogu ni da zamislio. I evo sada je negde oko 6-7 meseci kako je taj Honor izašao, Honor 10, zadovoljan i sada? Apsolutno zadovoljan, ne nameravam da ga menjam, znači kvalitet fotografije je zaista nešto što me fascinira, brz, odličan ekran, slajdovanje, ne zastajkuje, znači nijednog trenutka, ono, osjećaj korisnički je fantastičan. Ivan je, kao što znate, naš montažer i nije u Beogradu, ali eto, iskoristili smo priliku novogodišnjeg benchmark ručka da dođe u Beograd i evo, i da sa njim prodiskutujemo. Čovjek koji je nakon bezbroj godina s iPhone-a prešao na Android. Zašto? Da. Zašto? Pa iskreno, meni je dosadio iPhone. Ja sam recimo krenuo da koristim iPhone negde od 5S, onda kad se pojavila šestica, taj dizajn mi je bio skroz užasan. Čekao sam da kao izađe sedam isto bio kao i šest. Nekako sam kupio tu sedmicu i onda kako je prolazalo vreme, taj Android je sve bio bolji i bolji. Naši testovi, gledao sam ih svaki dan i uvijek sam se iznova oduševljavao kako Android radi, izgleda i sve to. I u jednom trenutku kad smo prešli da radimo kao 4K vide, mislim iPhone koji ima rezoluciju ekrana užasnu u odnosu na neke flagship Android telefone, ja sam shvatio da moram da pređem na Android, da bi to bilo kako treba. Ali uvijek sam se u neku ruku plašio kako ću ja to, znaš ono kad prelaziš to. I kakav je bio taj period tranzicije, bilo bolno ili je bilo dobro? Ma ja sam bukvalno upalio ono telefon, spojio ga sa iPhone-om, prebacio podatke i ono kao, čoč, pa meni to isto, kao super mi je radio ovaj Android, nema nikakve prepreke da kao pređeš. Evo ti sada, kao dugogodišnji korisnik iPhone-a, reci, ajde da demistifikujemo to kako iPhone stabilan, super, Android nije. Pa da, i to je jedna od stvari zbog koje sam prešao na Android. iPhone je negde možda, znači dok sam koristio iPhone 5S, to je sve savršeno radilo. I kako su krenuli svi ti novi update-i, znači na sedmici kad je stigao 12, to je krenulo da se zaglavljuje na porukama, dok ucaš poruku kao tebi se zaglavi telefon, mislim to se pre na iPhone-u nije dešavalo i on kao neko sve gore i gore radi, stvarno taj OS meni se čini da sve gore i gore radi i da ga Android već ga je prešišao što se tiče ovaj karakteristika. Dobro, i koji si telefon odabrao, evo da kažemo? Odabrao sam Samsung S9 Plus. Dobro, razlog? Pa, baš za taj telefon? Baš taj telefon, pre svega zbog ekrana. Zbog ekrana, zato što ja dosta koristim telefon za gledanje videa na YouTube-u i to super mi je da ga vidim u nekoj velikoj rezoluciji na velikom ekranu. Sad bukvalno više ono, ne palim desktop kompjuter da bi gledao neki video, sve ovde pratim i tako. Mislim da je kamera bolja, još uvek mislim da je iPhone ima bolju kameru od Android telefona, naroče to. Ne znam, mislim, ja ga upoređujem sa Samsungom. Dobro. Malo mi je bolji, neko, da li je to neka navika ili imam osjećaj da znam šta ću da dobijem, dok na Samsungu još uvijek ne mogu da uđem u šta sam dobio kad sam ono... Dok ne prebaciš računar. Evo, stižemo i do našeg kamermana, čoveka koji kameru mobilni telefona sasvim sigurno najviše koristi i on nam je uvek tu na dohvat ruke da uvek napravim neku dobru fotografiju. O videu neću ni da pričam.
Nek si ti dva telefona. Igrom slučaja, da. Ja sam dugogodišnji korisnik iPhone-a i šesticu sam uzeo tad kad je izašla. I uopšte ja nisam bio sad kako izlazila sedmica, osmica. Mene to uopšte nije zanimalo, meni je ta šestica vršila svoj posao, kamera je stvarno bila više nego korektna, završavala mi je posao. Pre iPhone-a sam koristio Samsung neki, zaboravi se kako se zove, nije ni bitno. I evo ove godine sam se vratio na Samsung, ali nisam teo da se odreknem tako lako iPhone-a, upravo zbog kamere, kao što je rekao kolega Ivan, jer stvarno sad, da li je opet neka navika, ili iPhone ima dosta bolju selfie kameru, mislim prirodnija je nekako, Samsung hoće malo da da neke jarke boje i što meni iskreno smetaju. Dobro. A opet Samsung ima neke svoje prednosti, upravo zato što ima veći ekran, mislim ima i iPhone plus varijante, koje ja nisam teo opet da uzimam iPhone jer nekako su mi svi isti. Od šestice, ok, malo u dizajnu, on ima neke prednosti, ali nisam teo da se vraćam na iOS. I upravo zbog toga sam uzeo Samsung S8 Plus. Koji ti je primarni telefon? Opet kažem, Samsung više koristim. Dobro. U posljednje vreme. Tu mi je, da kažem, glavna i kartica koju svakodnevno koristim, ali iPhone mi je tu nekako uvijek u drugom džepu kao neka rezervna varijanta i što se tiče fotografija, selfija kad izađemo u gradu i tako. Mislim da je to. Samsung mi je više poslovni, preko njega uvijek gledam svoj video, jer uglavnom kad radim, Color mi je nekako, što se tiče videa na YouTube-u, lepši, jasnije se vidi. Mislim, eto, to je neka moja, to je neki moj razlog zašto Samsung. Inače, jako brz telefon, naravno i šestica me nikad nije izdala, iskreno, baš sam je dugo koristio i sve najbolje i za jedan i za drugi telefon. Ne mogu da se odlučim, baš je, iako je šestica stariji telefon. To je upravo ono što ja govorim, sve je individualna stvar, ne postoji savršen telefon, ne postoji idealan telefon za svakoga. Tako. Oba, da kažemo, ove platforme imaju svojih dobrih i manje dobrih strana, ja mislim da loših strana više nema. I to je jednostavno stvar individualnog izbora, ko će zašto da se opredeli. Jeste, ja sam isto, na šali, pošto ima ljudi koji su se više za Samsung, a mrze Apple i obrnuto. Da, ja se uvek šalim, pošto nisam mogao da se odlučim koje je bolji, ja sam uz oba. Pobedio sam. Evo, ostao sam još ja da kažem koji ja telefon koristim i verujem da mnogi zanima. Ono što želim da naglasim da korišćenje mog telefona apsolutno nema veze sa bilo čime i nikada ne želim da nametnem svoje mišljenje i uopšte ne moram da imam najbolji telefon, to je moj telefon i to apsolutno ne sme se odrazi ni na koji način. Da, umem da se oduševim raznim proizvodima i eto, u prilog tome reći ću da sam ovu godinu 2018. počeo sa iPhone-om 10, čiji sam vlasnik bio do pojave P20. P20 sam imao par meseci, nakon toga sam koristio HTC U12 plus nekoliko meseci, pa je zatim došao Galaxy Note 9 i trenutno sam na ovom telefonu Huawei Mate 20 Pro, s kojim sam jako zadovoljan. A u ostalom i sa drugim telefonima sam bio zadovoljan, možda svoj malo zadovoljniji zato što je došao nakon HTC s kojim sam imao problema s baterijom, pa sam eto u 3-4 popodne već kuburio sa baterijom i onda mi je pojava ovog telefona, kako bi rekao, preporodila me, opet sam mogao ceo dan da izdržim bez ikakvih problema jer sam intenzivni korisnik. Nema savršenog telefona i to je ono što ćemo i reći u jednom od naših narednih videa koji planiramo za narednu nedelju, a to je video kojim ćemo zatvoriti 2018. godinu. Ima mnogo dobrih telefona. Sve zavisnosti koliko koristite telefon i od koliko para možete da se odvojite. Nećemo imati pobednika za 2018. godinu, to je ono što odmah želim da vam kažem, jer jednostavno ne mogu ni za jedan telefon od svetu kažem da je on ubedljivo najbolji. Različite karakteristike donose svi telefoni, jedan je zgodniji za držanje, drugi ima bolju bateriju, treći ima bolju kameru, četvrti ima olovku, peti ima ovo, šesti ima ono i savršen telefon ne postoji.
Ovim videom želi smo eto da odagnamo neke tajne koje telefone koristimo mi. Mnogo je sjajnih modela na tržištu. Ova godina je donela, pa neću reći revoluciju, ali vidjet ćete uostalom u tom našem videu šta smo mi sve ove godine uradili. Neverovatnih modela je bilo, a verujem da će 2019. godina biti još bolja, još sadržajnija, sa mnoštvom odličnih telefona. Eto da rezimiramo, ako vas zanima još jedan put šta koristi Benchmark redakcija, dvojica Honor, dvojica Samsung, jedan i iPhone, pored toga ja koristim Huawei, tako da, eto, odagnali smo sve neke naše tajne i ponavljam, nama mobilni telefoni znače kao i vama, ali nemojte misliti da to što neko od nas posjeduje neki telefon utiče na naše informisanje, apsolutno ne, kod nas je to na neki način potrošna roba. Ovaj moj status će se promeniti vjerojatno već za mjesec, dva dana, što ne znači da ću drugi telefon hvaliti na sva usta. Kažem, potrošna roba i velika fluktuacija svega ovoga i mi jednostavno ne stižemo da volimo svoj telefon kako ga neko drugi voli i nije na želje da ubeđujemo nekoga da je baš naš telefon najbolji. Odaberite u ostalom koji god vi mislite da treba. Ono što želim da napomenem, da, mi kupujemo telefone za svoj novac. Dogodi se da poneki telefon i dobijemo. Ne često, ne uvek, ali dogodi se. I koristimo telefone koji su, da kažemo, dobri telefoni, ne moraju biti najbolji, nije nužno da uvek moramo da imamo najbolji telefon, kao što ste videli i drugi članovi redakcije. Ne koriste najbolje telefone koji postoje na tržištu, jednostavno, izbor telefona je, ponovit ću po milioniti put, optimum odabira i mogućnosti svakog korisnika. Što se mene lično tiče, danas je to Huawei Mate, sutra će možda biti Samsung S10, a možda i iPhone neki naredni, ko zna. Nadam se da ste zadovoljni ovim što smo doneli u ovoj godini. Ako sam dobro prebrojao, preko 70 testova mobilnih telefona i video priloga. Isto tako, što je znači na svaki peti dan po jedan video prilog. Bilo je lepo, bilo je naporno, ali obećavamo vam da će 2019. s naše strane biti još bolja i još sadržajnija. Toliko za ovo javljanje od strane Benchmark redakcije. Pozdravljamo vas, budite sa nama i naredne nedelje, pripremamo vam još par zanimljivih osvrta na ovu godinu. Reci. Reci, ajde glavni smo. Evo, glavni smo ja. Ajmo.